Znate kako se zove ova knjiga? Hoćeš da pročitaš? Povratak u neobouzdaniju. Nije, u neobuzdaniju. Ali slušajte, današnja pričica se zove, samo da je nađem. Ne, hoćemo... evo kad si. Princeza ratnica na dvoru kralja Radomira. Znate ko je bio kralj Radomir? Ne. Ne znam ni ja, sad ćemo da saznamo. Dakle, čitamo Princezu ratnicu na dvoru kralja Radomira. To je napisao Ranko Trifković. Da vidimo, jeste spremni? Da. Dobro. Slušajte sad. Nekada davno u kraljevstvu preko 7 gora i 7 mora, što je smešno? Živjela je princeza Milica. No, za razliku od mnogih princeza koji imaju dugačku plavu kosu, Milica je imala kratku i crvenu. Osim toga, za princeze je bilo uobičajeno da imaju divne rozikaste haljine. A Milica je isto imala roze, ali oklop. Milica je bila princeza ratnica. Na koga vas podsjeća ova Milica? Na Meridu. Zamisli sada oklop, skroz metalni, ali roze. Bi voljela da imaš? Kako? Pa ne znam, sad ćemo da vidimo. Kaže ovako, jednoga dana Milica je čula da dobri kralj Radomir okuplja družinu vitezova koji će braniti kraljevstvo od zmajeva, te je odlučila da im se pridruži. Putovala je dugo dok nije stigla do zamka. Ko to ide? Pitali su stražari, čudeći se devojci u rozikastom oklopu. Tako nešto kraljevstvo još nikada nije videlo. Ja sam Milica, došla sam da se pridružim vitezovima kralja Radomira. Uskoro su se na bednemu pojavili kralj i njegova pratnja. Čuli smo da želiš da nam se pridružiš. Zašto misliš da zaslužuješ da budeš u mojoj družini? Pitao je kralj Radomir. Onako malo grubo. A on ne zna, jel on ne zna da je ona ratnica? Pa ne zna, sad ona mora da mu kaže. Slušaj, kaže Milica. Ja sam ratnica i branim nejake od nasilnika. Pa dobro, to i mi radimo. Zašto misliš da si posebna? Otpuhnuo je kralj. Sad Milica. Šta to znači? Pa šta mislite, šta znači otpuhnuo je? Znači onako malo... Kao, šta ti misliš? Ko si ti? Onako malo svazilo. Kaže Milica njemu, biću tvoj najbolji megdandžija. Šta je megdandžija? Megdandžije su baš dobri borci koji se ističu u dvobojima. Slušaj sad, kaže ovako. U redu, stavit ćemo te na probu. Poslaću ti svog najboljeg borca da te testira, rekao je kralj. Šta znači da te testira? To znači nešto sa testerom, kad uzmeš testeru? Nego To znači da vidiš da li je dobra. Hoće da je oproba. Da je proba, da vidi da li je dobra za borbu. Ajde vidimo što se desilo. I stvarno pred Milicu je izašao vitez Mića. Velik kao planina, jak kao 5 bikova. Rvali su se ceo dan i tek predveče je Mića uspeo da savlada Micu. I šta ćemo sad, pitao je kralj. Sad je Milica morala da smisli nešto. Kaže ona. Biću tvoj najbolji kočijaš, uzviknula je Milica. U redu, stavit ćemo te na probu. Poslaću ti svog najboljeg kočijaša da te testira, rekao je kralj. I stvarno izveli su 2 najbolja četvoropregara. To je brza kočija sa po 4 hitra konja upregnuta. Jedna kočija za Milicu, a druga za viteza Simu, koji je bio najbolji kraljev kočijaš. Trkali su se u krug, vozili su rame uz rame, ali konačno je Sima uspeo da bolje skrene u jednoj krivini i pobedi Milicu. I šta ćemo sad, pitao je kralj. Biću tvoj prevodilac, govorim mnoge jezike sveta, rekla je Milica. U redu, stavit ćemo te na probu. Poslaću ti svog najučenijeg viteza da te testira, rekao je kralj. I stvarno, pred kapiju je stupio vitez Goran, koji je proputovao ceo svet. Govorio je jednim jezikom, Milica je odgovarala i uzvraćala pitanja na drugom jeziku. Razmenjivali su pitanja, odgovore i jezike ceo dan, a tek uveče je Goran progovorio na jeziku koji Milica nije znala.
To je jezik Mančkina, plemena vilenjaka koji žive daleko na severu i za Deda Mraza prave najfiniji kolačić. Milica se pljesnula po čelu. Da, pa čula sam za njih, oni prave oblačiće prilivene čokoladom. Tako je, potvrdio je vitez, Mančmelo je ono po čemu su poznati. Ali oni nikom ne uče svoj jezik, zavapila je princeza. Šta ćeš? Slegnuo je ramenima Goran. Mene jesu, jer sam im pomogao da recept unaprede keksićem na kome stoji oblačić, pa onda kolačić bude još slasniji. O, divno, iskreno je uzvratila princeza i poklonila se mudrom Goranu. Znači, Goran je bio bolji od nje. I sad princeza mora smisli nešto drugo. Kaže ona, biću tvoj najbolji kovač, rekla je kralju princeza. Pa dobro, poslaću ti svog najbolje kovača, ajde da vidimo kako ćeš proći s njim. Zevnuo je kralj. I zaista princeza i kraljev kovač Gvozden takmičili su se u tome... Šta je Gvozden? Ime, čovjek se zove Gvozden, kao ti što se zoveš Viktor. A na što te podsjeća ta reč, Gvozden? Na gvožđe. Da, znači da je bio neki onako rmpalija. Ja sam mislila da je šalatkovac. Ne, pa nije, ali zna da pravi stvari od gvožđa. I kaže ovako, zaista princeza i kralj kovač Gvozden takmičili su se u tome ko će da napravi bolji oklop. Princeza je napravila oklopnu košulju od najfinijih prstenova, ali Gvozdenov je bio još i lepši, jer je svaki prsten bio posrebren. Znate ono od srebra? Da ti imaš nešto od srebra? Neki štit? Aha, ti si to sa Gvozdenom radio dok si sinoć spavao, priznaj. Da. Slušajte sad, kaže kralj, opet ništa, podsmehnuo se. Biću najbolja plesačica među tvojim vitezovima, povikala je princeza. Kako god želiš, opet ćemo te testirati, pripretio je kralj. Šta mislite, šta se sad desilo? Viktor ima štit, ali ja imam ovo. Vas dvoje možete napraviti jednu bitku od srebrnih mačeva i štitova. Pogledajte kako je bila ova naša princeza Milica. Je li ona ima srebrni štit? Da. Mnogo je slatka. Meni se najviše sviđaju ove njene pre slatke japankice. Slušajte šta se dalje dešava. Ovog puta poslali su joj vitkog viteza Lazara, koji je pozvao orkestar da svira najbržu melodiju i najteži ritam, te je otpočeo ples sa sabljama. Izvadili su sablje i počeli su nekakav ples. Slušajte sad. Princeza i Lazar vrteli su se i skakali, preskakali sablje i vešto menjali mesta hitrinom koju je teško bilo pratiti golim okom. No, predveče je princeza promašila takt. Šta to znači kad neko promaši takt? Ne znam. Se sećate ono kada u kolima pokušavate da tapšete uz pesmu? Da. I onda kad promašiš takt, to znači da nisi ubola ritam. Tako se Milici desilo. Orkestar je zanemeo i Lazu su proglasili pobednikom. Eto, kao što vidiš, nisi prošla ni jedan test, primetio je kralj. Tako je, ali da li si ikada u svojoj pratnji imao nekog ko može da se rve sa najboljim, trka sa najbržim, ko zna gotove sve jezike sveta, ko kuje kao najveštiji i pleše uz najokretnijeg, ko nikada ne odustaje? Šta mu je rekla Milica? Kralj je pocrveneo. Princeza je zaista bila u pravu. Posebno mu se dopalo što je istrajna i kako se nosi sa gubitkom. Šta se desilo? Milica čak i kada je izgubila... Ona neće da odustane. Tako je, znači ona čak i kada izgubi od nekog viteza koji je bolji od nje, šta radi dalje? Ona trudi se i dalje, nastavlja, znači gleda neke nove prilike, pokušava da bude još bolja. Niti se durila, niti se ljutila, niti je odustajala. Pa ti si zaista pravi vitez za moju pratnju, zaključuje kralj. Dobrodošla među nas. Mora da se ovako on rukovao s njom. Daj ruku. Ovako, daj drugu ruku, ovako. Dobrodošla među nas. Zamislite, Milica je bila jedina devojčica među vitezovima.
I tako je princeza Milica postala jedan od slavnih vitezova kralja. Kako se zvao kralj? Niko nije zapamtio. Mirovir. Ne. Kralja Radomira. Čiča Miča i da pojedemo po jedan manč. Izvolite, a posle morate da perete zube. I da spavate. Keksić iz priče. To je onaj keksić. Se sećaš šta je Milica rekla? Da je U stvari ne, to je njoj. čokolade. I tako je. To je njoj ispričao onaj vitez Goran koji je znao mančmelovski jezik. Da. Je li ima oblak unutra? Da. Daj mi malo. Šaj se reći.